Dobar dan, ja sam Aleksa Bjelica, a vi gledate Vesti u 9. Evo, ma marš u pičku materiju, ne znam šta ću ja kažem, gdje mi je tekst? Šta da radim bre? Alo, gdje mi je tekst? Ej, ljudi! O, moram se. Evo vremenski prognoz za košarku. Danas je Kurac pobedio rezultatom 22-19 pičku. Pička, pa da. U stvari su mnoge pobjede. Ne znam šta im je bilo. Evo, aj čao. Teški saobraćaj nesreći. Jedan čovjek kad je prolazio ulicu, pokušao da kaki na trotoar. Jedan auto se tu parkirao i okliznuo se na govno. Zamislite, okliznuo se na govno, išao je sve izgled do drugog automobila, iskršili su se i nema poginulih. To je govno bilo na tom trotoaru, sad ćemo pitati gospodina Sedog, ma starog, i reći će nam nešto o ciganima, kao što su pričali juče u šovu Stefana Vukadinovića. Cigani su glavna tema, imaju sve keče u školi.